Lepo vreme i teške odluke izmamile su hiljade Albanaca na ulice Prištine, dok su se jedni stiskali sa policijom iščekujući odluku iz parlamenta, drugi su, kad su se prebrojali, zaključili da se nisu stekli uslovi za usvajanje sporazuma o demarkaciji granice sa Crnom Gorom. Slavili su i jedni i drugi. Opozicija je proglasila svoju pobedu, vlast odahnula i dobila još koji mesec. Gde su u svemu tome bili srpski poslanici i ministri? Saznajte u Slobodnom Srpski. Gospodine Trajkoviću, dobrodošli u Slobodno Srpski. Bolje vas našao. Dugo godina ste u politici, nagledali ste se demonstracija u Prištini mnogo puta. Videli ste i ove pre nekoliko dana protiv sporazuma o razgraničenju, odnosno demarkaciji granice sa Crnom Gorom. Vaš komentar na to? Ja se sećam demonstracija 1968. godine. Bio sam mlad, imao sam negdje sa 17 godina, ali sam se zatekao svojevremeno tu na ulici. I demonstracije 81. godine, demonstracija 90. godina, pa i ovih posle rata. I moram da ove kažem, poslednje sad prođeš ovako bez da, nekih većih problema. Moram da kažem problema. da su ove demonstracije prošle najbolje, dakle bez najvelik problema. Slavljenički. Slavljenički. Demonstranti i opozicija proglasili su pobedu. Tako da, čim se proglasi pobeda, onda ne postoje problemi. Da pojasnimo samo za one koji ne znaju, mada verujem da svi gledalci znaju, na toj sednici Skupštine, kad su bili protesti ispred Skupštine, povučena je sa dnevnog reda, tačka dnevnog reda, sporazum koja se odnosila na ratifikaciju sporazuma o demarkaciji. Izgovor se nekako našao u nedolasku srpske liste, odnosno Srba tamo u Skupštini Kosova. Navodno, bez toga vlast nije mogla da obezbedi dvotrećinsku većinu. Ispadoše Srbi opet krivi. Ja ne. Možda za Tačija i Isu Mustafu su krivi. I to bi stavio po znakom navoda. Ali iz opozicije su pravi da nije bilo srpske liste, opozicija i demonstranti juče ne bi mogli da proglase pobedu. Ja sam sad govorimo Dakle, oni su i razlog, srpska lista je i razlog što su demonstranti i opozicije samopredeljenje proglasili. Ne, ali kažem, ispade da je srpska lista, odnosno Srbi, da su krivi što nije usvojen sporazum. Ja rekao što nije ratifikovan sporazum. Za vlast, za njihove koalicijne partnere, uslovno rečeno, srpska lista je kriva, jer da su oni došli, postao bi kvorum i bilo bi izglasan sporazum o demarkaciji. Ko kaže da bi bilo izglasano? Pa najverovatnije da bi bilo izglasano. Pa ne, imali smo proteklih dana, boga mi i meseci, gde su te 10, 12, u jednom momentu 15 poslanika iz PDK i LDK su se javno izjašnjavali da neće da podrže tu demarkaciju, tako da oni su bili spremni da podrže, ali su bili također, bili su informisti da Srbi neće doći, tako da sve im je jedno bilo. Pa nije se znalo, mislim, do posljednjeg momenta to. Pa znalo se dan pre toga. Agencije su objavile tu vest da srpska lista neće doći. A koliko je bio mudar taj, da kažem, manevar Slavka Simića da pozove članove svog poslaničkog kluba i poruči im da tamo sede kući? Pa moram da kažem, jedan od ajde, uslov rečeno, hrabrih poteza kada ne bi postojali razlozi zbog čega su oni odustali. To bi bio hrabar potez i tako bi trebalo da se ponaša srpska lista uvek kada je na dnevnom redu neka tačka koja zadire u interese Srba na Kosovu i Metohiji i kada zadire u interese države Srba. A razloge smo ovih dana mogli da čujemo. Međutim, razlozi, to da je bezbednost, razlog da nisu otišli ili da nisu ispunjeni uslovi, katastrofana.
bezbednost. Pa na muci se poznaju junaci. Oni su trebali da odu tamo i da dožive čak i neprijatnosti jer zastupaju interese Srba. Bilo je i većih protesta i gorih situacija, ne znam, specijalnom sudu kad se glasalo. Ali ovaj drugi razlog, uslovi, koji su uslovi? Koji su uslovi kada se glasa o demarkaciji granice koja je u stvari pitanje statusno i kada je u pitanju Ustav Srbije? Dakle, kako je moguće da su uopšte planirali, kad bi bili ispunjeni uslovi, da oni odu i izglasaju sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom? Kakve veze imaju oni sa Ustavom Srbije? Oni rade po Ustavu Kosova ovdje. Rade po Ustavu Kosova, ali su izabrani od Srbije, od srpske vlasti. I ja sam siguran da... Glasao narod na Kosovu. Da, glasao narod kako je glasao, jeste, glasao je na način na koji je glasao. Marko Đurić pre neki dan u Gračanici reče da... da je stav Srbije po pitanju granica ostaje nepromenjen, da se tu poštuje Ustav Srbije, ali da sa druge strane on ne želi Beograd i on i vlada uopšte da utiče na odluke Srba. Gospodin Iću, vi odlično znate, kao što sam ja pratio, a vi ste bolje pratili izbore. Vi znate kako je stvorena Srpska lista, kako je izglasana, ko je podržao, oni su plod dogovora između Beograda, Prištine, ja sam, ali šta to znači kad Marko Đurić kaže evo ih Srbi, oni žive tu, oni odlučuju, mi nećemo da se mešamo, oni najbolje znaju. Ja ću uzeti blagu reći, on simulira, on pokušava da nas obmane, pa mi odlično znamo da nijedan potez koji oni povlače nije bez dogovora sa Beogradom. I na taj način Beograd samo želi da izbegne odgovornost. Oni su produžena ruka Beogradu. Beograd njima upravlja daljinskim upravljačem i to je naš najveći problem. Čitava politika koju vodi Srpska lista je politika Beograda i Đurić može da priča koliko hoće i Vučić može da priča koliko hoće, ali mi to odlično znamo. Dobro, a koliko je tim činom sad Srpske liste, to što nisu otišli tamo, narušena ta vladajuća koalicija? Mislim da se nisu naljutili sad možda Tači, pa, videćemo, Mustafa, ali pošto nemaju, izdade na Simić tamo, pošto ne mogu da imaju koalicijni partner. Pošto ne mogu da imaju bolje. Pošto je čitava ta garnitura i albanska i srpska jesu plod nekih drugih političkih odnosa, ja sam siguran da tu ima i dogovora. Da je čitava ta priča uz scenariju koji je napravljen da se desi to što se desilo. Tako da će uskoro se Srpska lista ohrabriti, neće imati strah, vratit će se u parlament i najverovatnije pod pritiskom Međunarodne zajednice Beograda glasati za sporazum koji je juče sklonjen sa dnevnog reda. Iako se radi o statusnom i ustavnom pitanju kako je Đurić... Zašto bi glasali? Pa glasaju zato što je to dogovor. Taj dogovor, kao što će biti dogovor oko vojske Kosova. Da, ali mogli smo da čujemo zanimljive razloge ovih dana od predstavnika pojedinih srpske liste, a i od gospodina Marka Đurića. Recimo, Nenad Rašić kaže nismo otišli na sednicu zato što neće da razgovaraju s nama. Njihovi koalicioni partneri, ne znam, i sa Mustafa, Kadri Veselji, Hašim Tači i tako dalje. To isto kaže i Marko Đurić. Čak je apelovao na njih, razgovarajte sa Srbima. Oni samo mogu da simuliraju razgovor. Oni nemaju, mogu da se žale na to, ali oni nemaju sposobnosti. Sastav Srpske liste i ljudi koji su tamo je takav da oni nemaju sposobnosti da razgovaraju sa intelektom, političkom elitom koja se nalazi u vlasti, odnosno u parlamentu Kosova. Ne, ali htio sam ovo da vas pitam. Ako u ovim momentima neko neće da razgovara sa njima i oni to priznaju da Albanci neće da razgovaraju sa njima sad kad im Srbi trebaju, odnosno srpski glasovi, šta onda da očekuju onog momenta kad im ne budu trebali njihovi glasovi? To je znak da se dogovori prave na drugu stranu, a Srpska lista je izvršitelj tih dogovora i ona će na kraju biti i optužena za eventualne političke promašaje ili greške koje će se činiti, a koje se čine očigledno. Hoćete da kažete da sa Albancima u Prištini, odnosno tim koalicijnim partnerima Srpske liste, razgovara neko drugi? Razgovara neko drugi ili direktno ili preko međunarodne zajednice. Srpska lista samo figurira. Ona nema, kao što sam rekao, nikakvu moć, niti znanje, niti snagu da može da
odgovori na tako krupna pitanja koja su postavljena. Pa ko pregovara u ime... Pa u Briselu se dogovori prave, a nalozi stižu... A što im propade ovaj dogovor? Nalozi stižu iz Vašingtona, iz Brisela, iz Berlina. Od tuda stižu zadaci koji treba da budu izvršeni. Propade zato što je scenario bio napred napravljen da propade. Ja sam imao priliku da vidim jedno pismo Slavka Simića koje je on uputio poslanicima i Srbima iz vlade Kosova, u kojima kaže da je uslov za njihovo glasanje za demarkaciju ili pro, kako bi rekao gospodin Simić, da kosovske institucije, odnosno Priština, odobre MTS-u, to je valjda mobilna telefonija Srbije, još 20 baznih stanica u okviru tih pregovora o telekomunikacijama i čemu već, i ništa. Čim ispunete njihove uslove i možda im daju još neki kolor televizor, možda i to bude neki razlog, onda će oni doći u parlament i glasati. Dakle, pripremit će se čitav taj scenariju u kome će se izglasati sporazum. Kako je moguće to što je srednjeno? Sad ispade srce Srbije ode za 20 baznih stanica. Ja pitam politiku Beograda, njih i ove iz Srpske liste ne treba pitati jer se oni ni za šta ne pitaju. Kad ih ovi drugi ne pitaju što bi ih mi pitali. Dakle, treba da postavimo pitanje vladi Srbije. Šta se to dešava ovde? Kakva je to politika? Kuda vodi ova politika? Jel vi mislite da je premijer Vučić ili vlada da su upoznati sa ovim da za 20 baznih stanica daju ili to neko radi na svoju ruku? Jel moguće to? To su sve članovi njegove partije. Ili oni koji su preleteli u njegovu partiju. Pa ne može premijer Vučić sada zna sve i čak i baznim stanicama da se bavi. Nije pitanje demarkacije, linije sa granicom sa Crnom Gorom, sitno pitanje. To je krupno pitanje i ne može se o tome raspravlja, a da predsjednik vlade, pa i čitava vlada, a pogotovo direktor kancelarije Đurić o tome nisu upoznati. To je nemoguće. Da, a direktor kancelarije kaže na Srbima je da oni odlučuju. Na Srbima je da dobiju ove bazne stanice i da glasaju demarkaciju. Je li to čuje Vučić? Je li to čuje Đurić? Oni to odlično čuju. Ali šta kažu? Mi se nećemo mešati u onome o čemu će odlučivati Srpska lista, jer su oni, molim vas, samostalni i oni vode samostalno i nezavisno. Dobro, Amerika i Evropa su ovaj put jasno i glasno rekle da ovo mora da se sprovede, da se, mislim, ovo utvrđivanje granice sa Crnom Gorom, čak i zajednica srpskih opština. Međutim, rekli su pa ništa. Šta se to dešava? Uslov je za viznu liberalizaciju. Još uvek Evropi nije stalo da Kosovu da viznu liberalizaciju, jer Kosovo još uvijek nije spremno nedaleko od toga da može da sutra dobije viznu liberalizaciju. Jasno, ali ipak tu je došao i potpredsjednik Amerike. Mislim, je li to neko u Prištini okreće leđa saveznicima, da tako kažem, ili je to samo predstava za široke narodne mase? Oni su proizvod Amerike i NATO-a. I mislim, prosto je neozbiljno reći da oni mogu da okrenu leđa Americi. Pa kako je moguće da... Pa to je scenario. Dakle, to je zajednički scenario u kojem je trebalo odigrati to što oni danas odigrali. A to, znači, predstava za široke narodne vlasti. Da bome. Kada bude dogovorno, kada bude odlučeno, kada oni koji kreiraju politiku ovde odluče da to se desi, to će se i desiti. Molim vas, oni odlučuju o tome kako će, kuda će politika Kosova ići. Ne. To se na sasvim drugom mestu dogovara. Dobro, pomenuo smo ove demonstracije. I vi rekao ste da ste od 60 i neke pratili te demonstracije. Je li na Kosovu ulica jača, odnosno demonstracije, ili vlast, odnosno institucije? Šta kaže neki prosek do sada? Pa možda ima izbalansirano. Kada vlast reaguje oštro, onda se krše ljudska prava. Dok je ovde srpska vlast bila, kada je reagovala tako kako je reagovala, protiv onih koji su demonstrirali, koji su čak i primenili silu, onda je na tu silu država odgovorila svojom silom. Da, ali negde sam čini se pročitao ili čuo da su svi ovde gubili i dobijali neke bitke, ali ulica nije izgubila nikad nijednu. Da, to što hoću da kažem. Ali je uvek ulica dobijala. Pa i sada, pogotovo institucije Kosova su toliko
slabe, nejake, a i u politici Kosova postoji strategija u kojoj ulica i treba da vrši pritisak kako bi se ostvarili još drugi ciljeve koji nisu ostvareni. Ako vidite demonstracije, na primjer, pogledamo ovo što se desilo u Mušetištu, vidite isključivo albanske zastave. To su poruke, dakle, ko je kreator, ko je napravio scenariju tih demonstracija. Nisu te demonstracije samo plod tih ljudi koji su ustali tamo da Srbi ne dođu. Samo da podsjetim za te demonstracije, za one koji ne znaju, znači pre oko nedelju dana, 10 dana, Srbi su tamo krenuli, raseljeni Srbi uglavnom, da obeleže praznik u Mušutištu kod Suve reke. Tamo ih je dočekalo oko 200, čini mi se, njihovih tu komšija Albanaca koji su demonstrirali, nisu im dozvolili da tamo dođu. Čak su se sukobljavali i sa policijom. Ali vrlo je indikativna izjava Edite Tahiri, koju sam juče pročitao, u kojoj ona kaže da ti ljudi iz Mušetišta nisu ustali protiv Srba hodočasnika, kako ona rekla, već su ustali protiv politike Srbije, koja je činila, kako ona kaže, zločine nad tim narodom tamo. I to je razlog što su oni ustali i zabranili dolazak. Kakve veze sad politika Srbije tamo? Nije bilo političara. Hoću da kažem da te demonstracije nisu reakcije samo tih ljudi tamo, nego da se radi o jednom širem scenariju. Jer je, šta je ta politika, šta želi? Ona želi da po svaku cenu zaustavi povratak Srba. Jer povratak Srba jeste problem za vlast, problem za sve i zaustavljanje nekih procesa koji su važni u ostvarivanju krajnjeg cilja, to je velika Albanija. Zato su Srbi sada u ovim, da kažem, u ovim okruženjima, u ovim enklavama u kojima također polako, ali sigurno nestaju. I sada vi imate politiku koja se zalaže za povratak Srba u taj, da kažem, sredine iz kojih su nestali, i imate zalaganje, veliku političku pompu, dok s druge strane niko ozbiljno ne komentariše niti radi na analizu procesa koji se dešavaju u enklavama gdje Srbi polako, ali sigurno i kao narod, ali i teritorija koja je u njihovim rukama polako... Hoćete da kažete da diže se kuka i motika i sve živo za 10 povratnika u... Mušutištu, a sa druge strane ode Gračanica. Da ne bude shvaćen da sam protiv, da, ja sam zato da se vrati svakog gde je moguće. Ali s druge strane, ja govorim o ovoj drugoj strani, šta se dešava, na primjer, u Novom Brdu? Pogledajte. Šta se dešava u Gračanici? Ne, Brdo, ja sam čovjek koji posmatra problem Kosova šire, a ne samo Gračanicu. Dakle, Novo Brdo... Pa onda i Mušutište problem ako tako... Novo Brdo je jedna od najstrateških tački. Ogromna teritorija, malo Srba, više Srba nego Albanaca, Srbi nestaju, teritorija nestaje, a država ništa ne preduzima da spreči te katastrofalne procese. A da ne govorim i o Gračanici, o ovim enklavama u kojima se pokazalo da iako postoji srpska vlast, ona nije sposobna niti zainteresovana da zaustavi albanizaciju ovih teritorija, jer su te opštine i date da bi se Srbi, da bi Srbi ovdje ojačali i mogli da ostvari svoje pravo. Samo da napomenem da sam za ovu emisiju zvao predstavnike Srba u vladi Kosova, Branimir Stojanovića i Dalibora Jeftića, koji su zajedno sa tim ljudima tamo bili u autobusu, čekali punih 5 sati na ulici, ali nisu bili raspoloženi za priču, ali očigledno, ili nisu imali vremena, kako kažu. Koliko su zapravo... zašto Beograd, kažete, država Srbija, neće da to spreči Novo Brdo, Gračanicu? Ne razumem. Ja nemam odgovor na to pitanje. Ili ne može? Ja nemam odgovor na to pitanje, a ogromno sredstva se ovdje ulažu. Sa malo sredstava i sa malo pameti tu se može zaustaviti taj negativan proces. Mogu se ojačati ljudi u tom kraju i u mnogim strateškim kriznim tačkama. Ja da podsjetim da je Srpski nacionalni forum imao poseban razgovor i temu okrugli sto i to u Kosovskom pomorelju, jer Kosovsko pomorelje smatramo vrlo važnim prilika gdje Srbija može da pokaže svu svoju snagu i volju i želju da se zaustaviti negativni procesi. I tamo smo raspravljali o strateškim kriznim tačkama. Mi smo insistirali da u
takozvanih 10 zapovesti koje je usvojila Srpska lista svoje vremeno, uđu još dve zapovesti, nisu trebali da menjaju. 11. zapovest bi bila strateške krizne tačke koje su na Kosovu i Metohiji i 12. krizna tačka je pitanje inteligencije. Šta je sa inteligencijom? Šta je sa univerzitetom? Šta je sa angažovanjem, društvenim angažovanjem svih intelektualnih snaga u traženju rešenja za ovu našu opasnu krizu? Pričat ćemo malo kasnije i o kadrovima trenutnim. Vratimo se ponovo na ove demonstracije i aktivnosti opozicije u Prištini. Imali smo tu proteklih skoro godinu dana svega i svačega, i suzavac, i opstrukciju parlamenta, i ove demonstracije na ulici. Da li je tu po vama reč o tom političkom nasilju ili je to legitimni oblik reagovanja na javnosti, na nešto, na nekakve događaje, pojave? Jel su to opravdane demonstracije zapravo? Slušajte, to je pre svega zloupotreba političkih sloboda. Demokratskog prava. Da, demokratskog prava. Dakle, to je zloupotreba, jer demonstracije koje ruše ne mogu biti opravdane. Demonstracije, demonstranti koji, poslanici koji bacaju suzavac u parlamentu, ne mogu biti opravdane. Ali to govori o zrelosti kosovskog društva. Da je ono još daleko od onoga kako ga oni danas predstavljaju. I ja nemam drugi odgovor na to pitanje nego taj. Daleko je kosovsko društvo od toga da ona može da bude demokratsko, da ima demokratske institucije i da koristi demokratska sredstva za ostvarenje svojih prava. Jer ni na demokratski način nije stvorena ova tvorevina Republika Kosovo. Dobro, sada tu stajemo. Idemo do naših građana u Prištini, Gračanici i Severnoj Mitrovici. Njih smo pitali da li su demonstracije albanskih političkih partija opravdane i zašto? Neka se igraju svi sa te proteste. To nije zabranjeno, demokratija. Možemo i mi, može i oni, može bilo ko. Kako nisu opravdane? Traže se sve pravde. Ovde nema ništa pravde. Nisu opravdane i traže nešto što ne treba da bude njihov. Apsolutno su opravdane. Zašto? Zato što je demarkacija izvršena potpuno neprofesionalno i pogrešno. Pa da nije Zapad odobrio, oni to ne bi uradili. Sve u spregu sa Zapadom to radi, gospodice. Ne. Ne, nisu opravdani, dosta su dobili, šta hoće više? Po jednu ruku jesu opravdani. Kako, zašto? Vi ste radili sa narod, prodali fabrike, sami narod bez posla, sestro moja. Ja sam radio 32 godine u firmi i mjesto da dobijem penziju kako treba sam dobijem penziju, znaš koliko? Samo 110 evra. Znači, niti imamo pravo na ove akcije, e to narod boli, razumeš? Pa mislim da je opravdano. A zašto? Za zemlju, za Trgovaru, tamo. Nisu opravdani, ja mislim oni su sve dobili od nas, ne znam šta više traže. Najverovatnije ljudi koji izlaze na demonstracije opravdano izlaze. Opravdane, zato što ograničenje sa Crna Gorom treba da bude ono što je bilo pre rata, te granice, a ne tu da bude nešto što je nije bilo tadašnje vreme. Dobro, gospodine Trajković, evo vidjeli smo i čuli šta kažu građani. Čini mi se da oko 90%, možda i više građana, reče da su demonstracije opravdane iz raznoraznih razloga. Da, opravdane su, ali kada bi u prvi plan izbilo ono što je problem, o čemu su i građani govorili, a to je socijalno pitanje, ekonomsko pitanje, zaposlenje. Ali politička elita je majstorski izvrnula čitavu stvar i kamuflirala. I niko se ne buni zbog toga što nema šta da jede, a ja znam da je katastrofa na Kosovu, ekonomska, socijalna, već se bune evo, za neku demarkacijonu liniju. Dakle, tu je ta majstorska igra političke elite koja je uspjela da jednostavno na taj način umiri socijalnu krizu koja je kao bomba ovde ispod svega ovoga što se dešava na površini. Jedan građanin reče da svi mogu da protestuju. Možemo i mi, kaže. Međutim, Srbima te demonstracije nešto ne idu baš od ruke. Što? A protiv koga da demonstriraju Srbi? U tome je problem. Oni ne priznaju vlast Kosova, albansku vlast. Na teritorijima gdje oni žive upravlja srpska vlast,
A kao što sam rekao, daljinski upravljač upravlja Beograd. Prema tome, ukoliko bi Srbi trebali da demonstriraju, onda bi trebali da demonstriraju protiv vlasti u Beogradu. Ali pošto su, kao što vidite, pošto se ćuti, prezadovoljni sa tim, i kod njih ta ekonomska, socijalna komponenta nigde nije sakrivena, je zato što ovde se Srbija bori za srpski narod, za interese, svaki pokušaj da se destabilizuje ili demonstrira bio bi protiv srpske države i tako dalje, i narod onda u čitavoj toj, da kažem, situaciji ćuti. Onaj ko nema šta da jede, muči se, a veliki broj među Srbima su nezaposleni, deca završila školu. S druge strane, čitava naša politička elita je zaposlila sve što je mogla da zaposli, i bližu i daljnju rodbinu, a sada im došlo još da menjaju mesta, da biraju bolja mesta nego što su do sada imali. Gledajte Slobodno Srpski, gost emisije Momčilo Trajković. Vidimo se posle kraćeg predaha. Dobro, gospodine Trajkoviću, ove nedelje se navršilo punih 2000 dana od početka briselskog dijaloga. Šta se od tog prvog rukovanja Edite Tahiri i tada Borka Stefanovića u Briselu do danas promenilo na Kosovu? Pa moram da kažem da se ja zalažem da se problemi između Albanaca i Srba ovde rešavaju dijalogom. Jer bez dijaloga nema rešenja, nama je dosta ovde stradanja. Dobro, a šta je sad najveće dostignuće? Evo, šta za Srbe, šta za Albance? Najveće dostignuće što su, da kažem, Srbi i Albanci, što je Beograd, su Beograd i Priština uspili da sednu za zajedničkim stolom. E, sad je pitanje oko čega su se dogovarali i šta je tu problem. Mislim da, osim tog već duže vremena mira, nema nekih kolektivnih pritisaka na Srbe, ima nekakvog pomaka, ja ne vidim da su se ovde ostvarili srpski interesi. Naprotiv, Srbija je i čitav briselski sporazum je isceniran. On je napravljen da bi se sprovela politika koju je međunarodna zajednica kreirala. A poznajući odnos u međunarodnoj zajednici, međunarodna zajednica traži od Beograda kooperativne odnose i kompromis na putu Kosova prema nezavisnoj državi. To je zapravo dostignuće za Prištinu, ili tako? Da, u kome Albanci, u kome Srbija govori da je Kosovo deo Srbije, a Kosovo govori da je nezavisna država. I niti je Kosovo nezavisna država, niti je Kosovo deo Republike Srbije, odnosno ovde mi, osim nas, jedino smo mi ovde garancija da Srbija može i da postoji. Ovde nema Srbije. Tamo gde je bila najjača na severu, ona je tamo nestala kroz briselski sporazum. Sve ono što je obećavano da bi Srbi mogli da dobiju, pre svega mislim da zajednicu srpskih opština, kao što vidite, i posle koliko, od 3 godine, nemamo nikakvih rezultata. Da, ja sam vas pitao šta je najpozitivnije dostignuće za Srbe. I mi odmah o tim negativnim stvarima. Ili nema? Ja ne vidim, osim to da smo, da možemo da razgovaramo, mislim da je ta klima, da ipak do negde, da smo politički dijalog možemo voditi. A šta je najnegativnija stvar koja se desila u tom briselskom procesu kad su u pitanju interesi Srba na Kosovu i Srbije uopšte? Pa već sam rekao, gublje, dakle, Srbija sa briselskim sporazumom povukla institucionalno sa Kosova. Ona je učinila da se Srbi sa severa, pa i ovde u centru Kosova, integrišu u kosovski sistem. Ekonomski, kao što vidimo, situacija je katastrofalna, nemamo nikakvog pomaka na tom planu. I ja tu stvarno ne vidim nikakav pomak. A što se tiče još našeg položaja ovde, mi vidimo da smo i posle toliko obećanja da će nam situacija biti sa briselskim sporazumom mnogo bolja, u stvari u mnogo težoj situaciji. Da, ali kakva je zapravo po vama, vi kažete treba da se razgovara, kakva je perspektiva tog dijaloga? Čini mi se da je trenutno sad ponovo opet nešto u krizi, to su pokazali i tehnički pregovori o telekomunikacijama. Mislim, ako oko toga nisu mogli da se dogovore,
kako će rešiti nekakve nagomilane političke probleme? Pa rešit će ih kada oni koji su ih doveli u Brisel narede da se to pitanje rešava. Oni će tad rešiti i rešavati, sigurno. Jer taj dijalog je i napravljen da bi i međunarodna zajednica imala svoj korist. Dakle, ona na taj način kontroliše čitav proces ovde, stvara uslove da međunarodna zajednica ostane ovde u kapacitetu koji želi, od Bonstila preko dakle, NATO-a, onda tu su razne misije koje su ovde ne više samo zbog Kosova, nego i zbog nekih drugih strateških većih ciljeva. Da, dobro, ali to sad sa dijalogom nema baš neke velike veze. Pa ima sa dijalogom, jer je dijalog simulira čitavu situaciju. On daje šansu, mogućnost da se u tome učestvuje. Dobro, nije baš da ti razgovori i nemaju ovaj uspeh. Evo, rešiš ovaj glavni most na Ibru tamo u Mitrovici. Kako gledate na početak te rekonstrukcije tog mosta? Ja ne vidim balans interesa. Dakle, s jedne strane vi stvarate uslove da se Severna Mitrovica otvori. S druge strane, vi u Prištini, u drugim gradovima, nemate mogućnosti niti bezbednosti da se Srbi vrate na svoja ognjišta. Dakle, most u Mitrovici je morao da bude i mora da bude iskorišćen da bi se napravio balans, da bi se ostvarili interesi i jednih i drugih. Kao što ljudi iz Južne Mitrovice žele da odu na sever, u Severnu Mitrovicu, tako bi i oni koji su iz Prištine proterani, prognani ili iz Gnjilana, Prizrena, Peć i tako dalje, također imali mogućnost da rešavaju. Međutim, da se vrate. Međutim, pitanje svih gradova ispod Ibra je završena stvar. Oni su poslali albanski gradovi, a sada Srbija... Ne, ali ipak je taj most bio simbol nečega, otpora, ne znam čega, nije sad most otvoren. Ja o tome govorim, da on više nije simbol otpora. On će polako ili sigurno stvarati uslove da se ljudi kreću slobodno. Šta je tu loše? Da, jeste, nema tu ničega lošeg ukoliko... Je to bio dobrovoljan čin ili je pod prisilom to urađeno? Nema tu ničeg lošeg ukoliko iza toga ne postoje druge namere. Jer ja se plašim da ukoliko se to pitanje naglo preko kolena reši, da može da dođe do problema u samoj Severnoj Mitrovici u kojoj su građani neki način zaplašeni za budućnost. Šta će biti posle... Ja sam ne znam, ali ja vas pitam kako to radiše sad tamo. Je li to zapravo možda bio ovaj znak dobrodošlice za dolazak američkog potpredsjednika? Pa može da bude i znak dobrodošlice, ali to pitanje je bilo i na stolu u Briselu. I tamo je dogovarano. Ja sad očekujem da li je za to što Srbija popušta oko mosta na Ibru, dobila nešto. Dobila ovaj bazne stanice ili... neke bazne stanice. Za demarkaciju. Šta je dobila? Šta je? Hoće li dobiti zajednicu srpskih opština? Pa ništa nije dobila. Hoće li biti u igri i vojska Kosova i tako dalje i tako dalje. Dakle, Srbija se u čitavom toj situaciji ne snalazi ili su oni koji su ušli u pregovore unapred znali da će to tako biti, ali imaju zadatak da polako, ali sigurno pomognu da proces nezavisnosti Kosova ide ka krajnjem cilju. Ko da pomogne? Beograd? Beograd, pa znate... Beograd pomaže Kosovu... Sa ovakvom politikom ne može drugačije se kaže nego tako. O čemu se ovde radi? Kako je moguće da se sve što se dešava oko Briselskog sporazuma dešava u korist Albanaca, a nema ničega ozbiljnog u korist Srba? Pomenuli smo malo pre američkog potpredsjednika Bajdena, on je poručio albanskim političarima ovdje na Kosovu da moraju da prihvate tu zajednicu srpskih opština. Predsjednik Hašim Tači je čak otišao korak dalje i kazao da ako Kosovo to ne uradi, da će izgubiti podršku Amerike. Kako vi gledate na to? Moguće tako nešto? I šta je potrebno da se desi da bi Albanci izgubili podršku Amerike? Ajmo da se vratimo specijalnom sudu. Ko je sve obećao? Ko je sve govorio ovde? Kakve su poruke slate Kosovu?
Pa, je usvojen je specijalni sud. Gde je? Zakon. Gde je? Dobro, još nije počelo da radi, ali usvojeno je. Usvojeno, a gde je sud? Pa vidite, pa... Potpisan je tamo sporazum, pa je to proces. Mrtvo slovo na papiru. I zajednica srpskih opština je potpisana. Pa se mi bunimo i tražimo šta je to, kao da nam to rešenje. Da li je rešenje zajednica srpskih opština? Da, ali dobro, sad je to drugo pitanje. Ja vas pitam, šta je potrebno da se desi da Albanci toliko zabrljaju da bi izgubili to američko savezništvo? I je li moguće da... Oni su još uvek Americi i drugima potrebni kao remetilački faktor zbog drugih interesa i to će biti sve dok oni smatraju da su im potrebni kao takvi. U nastavku, ko je Momčilo Trajković? Momčilo Trajković rođen je 1950. godine u Čaglavici. Trenutno je predsednik Srpskog pokreta otpora i član Srpskog nacionalnog foruma. Bio je potpredsednik vlade Srbije, narodni poslanik u dva mandata, član predsedništva demokratske opozicije Srbije, predsednik Saveznog komiteta za Kosovo i Metohiju i u dva mandata predsednik odbora za Kosovo i Metohiju u Skupštini Srbije, a bio je i direktor ratara u Lapljem selu. Svoje političke iskustva pre nekoliko godina pretočio je u objavljenoj knjizi Nemoguća misija, a piše i sledeću. Gdje je ta sledeća, gospodine Trajković? Ja je najavih i pre dve i po godine, ovdje kad ste poslednji put gostovali, pa nema je. Knjiga se ne piše po narudžbi i tako preko noći. Dobro, ali evo prošle su tri godine. Ja tu sam blizu da završim sve to. Koja je ta sledeća? Pa ima radni naslov Kosovo ko je izdao. To je radni naslov, kako će na kraju biti, vidjet ćemo. Ali vrlo, vrlo interesantna knjiga. Ja sam siguran da će ona izazvati velike polemike i u srpskoj javnosti i uopšte javnosti šire. A je li Kosovo otišlo po vama? Pa svi su ga izdavali. Ja. Kosovo je izdavano, u procesu je izdavano. Dakle, svi pomalo. I evo da ste postigli. E sada je ovdje pitanje samo... Ko će da ga dokrajiće? Ko će da ga dokrajiće, to je pitanje. Pa ko će, što mislite? Pročitajte knjigu, zašto bi on... Dobro, pričali smo malo pre o odnosima kosovskih institucija pa i međunarodne zajednice prema Srbima. Kako ocenjujete odnos vlade Srbije prema Srbima na Kosovu? Pa već smo o tome nešto govorili. Dakle, ono... Permanentno. Od ove posljednje vlade. Od kako se ja bavim politikom, od kako sam ušao u politiku, ja sam pratio taj odnos Srbije, vlade Srbije, Beograda prema Prištini i on je sličan. Ono što smo malo pre govorili, svi su ga na neki način pomalo izdavali. Kosovo se najčešće koristilo i koristi za osvajanje vlasti i očuvanje vlasti, a ne za njegovo rešavanje. Što posljednjih godina izgleda nije slučaj. Što posljednjih godina, pa nije, jeste slučaj. Pa u Kosovo niko nije pomenuo posljednje dva izborna procesa u Srbiji. Ne moraju da ga pomenu. Oni su svoju snagu borbe za Kosovo prebacili na svoju grupu, takozvanu Srpsku. Mislim, u kampanjama i to nikad... Ali kampanja im nije bila van Kosova, im nije bila, ali u centralnoj Srbiji je bila kampanja bez Kosova, ali na Kosovu je bila žestoka kampanja za Kosovo i za Srbiju. I u tome se promenilo. Dok su ranije svi ti, da kažem, sve te predizborne kampanje bile začinjene pre svega Kosovom, poslednjih godina, dakle, to težište je prebačeno ovde. I odavde se šalje poruka van Kosova kako će se vlasti, odnosno partije, boriti za Kosovo. A šta očekujete od ovog novog kabineta premijera Aleksandra Vučića? Pa kakav novi kabinet? To nije novi kabinet. Novi stari. Da, to je novi stari kabinet. Ista politika. Kako ocenjujete taj stari? Ja sam već ocenio. Propuštena šansa, bile su velike. Ovde sve prolazi kao, prolazi vreme, prolazi sve kao dim i pena. Znate, a toliko su mogućnosti da se nešto napravi. A zašto sve to prođe? Zašto? Zato što, prvo, nisu dovoljno zainteresovani, a kad nisu zainteresovani, oni dovoljno ne poznaju problem. Dakle, u strategiju rešavanja kosovskog pitanja nisu uključeni relevantni politički
intelektualni faktori, oni su jednostavno sklonjeni da bi čitavu priču dali u ruke neveštim ljudima koji će izgubiti dve ovce ako ih čuvaju, a kamoli da vode politiku. Koji su ti ljudi? Ko će ljudi izgubiti? Ti ljudi koji danas predstavljaju nas u kosovskim institucijama, pa i oni koji nas predstavljaju odavde u vlasti u Beogradu. Da, ali evo, kao što rekao, vi ste učestvovali u državnoj administraciji na svim nivoima, od opštinskog preko pokrajinskog, republičkog, saveznog. Šta znači kada prilikom nekakve nove kadrovske podele, kao što je slučaj sad prilikom izbora nove vlade, neki ljudi recimo ostanu na tim istim pozicijama? Konkretno mislim evo na direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića i njegove saradnike tamo u Kancelariji. Jel to znači da su oni radili dobro, pa su eto dobili još jedan mandat da tako nastave, ili im je, ne znam, možda premijer dao još neku šansu, neki rok da se poprave ili završe nešto da su započeli, uradili? Kako to ide? Nema tu rokova. Daju neke ocene ili kako? To je samo učvršivanje odgovornosti za stanje na Kosovu. Znači, to je učvršivanje odgovornosti. Ovdje je definisanje odgovornih ljudi za Kosovo. Marko Đurić je najodgovorniji za stanje na Kosovu i Metohiji. I on dalje samo sa ovakvim ponašanjem, sa ovakvom pozerskom politikom oko Kosova, sa ovakvim simuliranjem, on samo učvršćuje svoju odgovornost za stanje na Kosovu. Nažalost... Kako ocenjujete? Nažalost, mnogi su i bili ovde i prošli i niko nije odgovarao. Ali pošto se približava odgovor, konačno odgovor na sve ovo, jeste taj koji se nađe tu gde se nađe, on će morati da bude odgovor. Dobro, kako ocenjujete to kad pomenuli smo Đurića, njegov rad i njegovog tima u prošlom mandatu vlade Srbije? Pa, negativno. Imao je šansu. Ja sam očekivao od njega da će mnogo ozbiljnije prići ovom problemu. Ali činjenica da je on jedan od kreatora ove politike i kreatora kadrovske politike ovde na Kosovu... Dobro, a šta je najbolje što je uradila kancelarija? Onda se vidi da on nema nameru da ovde ozbiljno rešava problem. Šta je najbolje što je uradila kancelarija za Kosovu u vreme Đurićevog direktorovanja? Pa, ako smo govorili o svemu ovome što smo govorili, ja ne vidim šta je to najbolje. Ima nešto? Nema tu najbolje. Najbolje je urađeno za ljude koji su na vlasti. Oni su ojačali svoju poziciju, ekonomski su se ojačali. Ono što sam govorio, zaposlili su sve svoje što imaju. Dobro, to su lični interesi. Ja vas pitam za opšte interese, da interese Srba, naroda. Koji su interesi? Ako ova srpska teritorija je tanji, ako sam vam govorio o Novom Brdu, ako je to tako u Kosovskom Pomoravlju, ako je to tako na Šar planini. Dobro, a šta je najgore uradila kancelarija? Šta je najgore? Pa sve to što nije uradila, to je. Dakle, svu odgovornost za ovakvo stanje nosi kancelarija za Kosovo i Metohiju na čelu sa gospodinom Đurićem. Dakle, ja bio bi... Dobro, ali ipak je premijer Vučić strateg te današnje politike uopšte, pa tako i prema Kosovu. O tome smo već govorili, samo da ponavljam. Dakle, on je ovdje isturen. Pa dobro, a šta je u njegovoj glavi, po vašem mišljenju, kad je u pitanju budućnost Srba na Kosovu, recimo? U njegovoj glavi kako da Kosovo iskoristi za pozicioniranje van Kosova, u Beogradu, da se predstavi kao veliki borac za Kosovo, da bi, jer su mnogi preko kosovskog pitanja sticali funkciju u Beogradu. Kako? Ajde, imamo nekoliko opcija koje se tu pominju. Ne znam, te zamrznuti konflikt, te jedno vreme je bila podela, te šta je tu sve bilo, ova politika sadašnja i evropske integracije i Kosovo. Šta po vama od toga sprovodi? Nema ni te politike, nema strategije. Nema strategije. Ili nema ništa od ovoga? Strategija Srbije na Kosovu i Metohiji je kao kad lovac u nedelju krene u lov. Pa ako nešto ulovi dobro, svati u kafanu i... Tako završi, ukoliko ne, vratio se kući čovjek. Dakle, ne postoji strategije. Kad bi postojala strategija, zaustavljeni bi bili ovi negativni procesi. Pogledajte šta se dešava sa opštinom Gračanica. Sve je otanjilo. Opština koja je data Srbima da ojačaju, da nacionalno ojačaju, ona se polako ali sigurno normalizuje. Dakle, kako pohvaliti takvu politiku? Pogledajte ko vodi politiku u opštini Gračanica. Schneider.
čovjek... Dobro, to su lokalne stvari koje tamo ljudi u Negotinu, Kragujevcu, emisiju gledaju ljudi širom Evrope. Dozvolite. Dakle, neka oni znaju zašto je stanje ovako koje ste. Schneider koji ima... Šta Schneider? Ima dve funkcije. A i za predsjednika Nikolića tamo kažu da kupio diplomu, pa šta sad? Hoću da kažem da su stvari preslikane i ovdje. Da, nema veze što čovjek bio Schneider... Pa da, jeste bio Schneider, ima dve funkcije. U srpskoj varijanti je gradonačelnik Prištine, a u kosovskoj varijanti je zamenik gradonačelnika Gračanice. A dobro, imamo to i u Štrpcu. Pa svuda, evo da govorimo, dakle, u svim, ko je gradonačelnik? Da, ali kakve to veze ima sa strategijom i odnosom vlade? Pa ima sa strategijom, jer znate šta, ako u autu umjesto benzina stavite lož ulje, pa ne može taj auto da ide. Dakle, kako će se sprovoditi politika koju treba da nose ljudi koji nisu sposobni te politiku nositi? Znači, vlada treba da menja politiku prema Kosovu. Mora da menja politiku iz temelja prema Kosovu. Rekao sam, mora da pomogne ovdje da se stvori autentična srpska kosovska politika koja će biti deo strategije, dakle, koja će biti stup Srbije, ali koja će biti naslonjena na ove ljude koji ovdje žive. Pa jer naslonjena je, eto. To su ti ljudi. Na koga je naslonjena? Gde je univerzitet? Kako je moguće da... U Mitrovicu. Gde je hiljade profesora? Hiljade profesora? Gde je inteligencija? Sve je to... da mi oproste gledalci, uštrojeno, niko ne smije da se pojavi i da kaže stanite. Kako je moguće da srpski narod na Kosovu je u ovakvoj opasnoj krizi, a da intelektualci nisu našli način da budu društveno angažovani? Zašto nisu našli? Zato što su uplašeni. Zato što su na jaslima države i država kontroliše sve. Kontroliše i glasove ovdje, jer svi koji primaju plate iz budžeta Srbije moraju da glasuju za onoga koja je na vlasti. Tako i profesori. Oni ne mogu da izađu iz toga jer će izgubiti poziciju. I tako smo mi došli u poziciju u kojoj danas jesmo. To je naš najveći problem. Ova vaša priča me podsjeti na onaj citat iz vaše knjige Nemoguća misija Milana Komnenića, ili tako? Da, jeste. Niko nama ne uze Kosovo, nego... Nama niko ne ote Kosovo, no mi nismo više za Kosovo. Dakle, u tome je čitav problem. Kako ćete rešiti problem, ovako strateški problem države i nacije, ukoliko mi nismo za Kosovo. Dobro, sada tu stavimo, idemo ponovo u narod. Građane smo pitali da li bi nova vlada Srbije trebalo da menja politiku prema Kosovu ili da nastavi po starom, pa da vidimo šta kažu. I politiku i ove koje ovdje rade, političare mislim. Naročito to ovaj opštinu Lipljan. Vlada Srbije je trebala već još 90. godine da nema ovakvu politiku i ovi nisu na pravom putu. Ni za srpski narod, ni za albanski, ni za okolinu oko sebe. Ja mislim da bi trebala da nastavi što do sad vodi ovo. Zato što ništa ne može ovdje da se uradi silom, zato ako Amerika dozvoli, možda se radi. Ako Evropska unija dozvoli, možda se radi. A sve dok živimo pod tim pritiscima, mi ne možemo ništa ovdje da uradimo. Trebalo da menja politiku. Niko Kosovo ne vodi računa. Zašto? Zato što, ne znam, plaše se, ne znam šta je. Da nastavi po starom. Zašto? Pa mora nešto i u Srbiji da se izađe u susret Srbima i Srbiji. A ne stalno albanski političarima. To se zna. Apsolutno, 100% treba da menja politiku. Jer ona stara politika, Miloševićeva politika, Vučić koji vodi, Nema da se opravda ovo što rade. Treba da nastavi po starom i jače da bude. Koliko? Ja mislim da bi trebali da oni ne po starom. Ako je po starom i više ovdje ne. Uopšte nemamo nikakva prava. Znači izbjeglice imaju pravo, a mi koji smo meštani, mi nemamo ovdje decu nezaposlenu. Znači neka isteraju nas koji smo meštani, neka primaju povratnike. Jer ovdje se vraća, imaju stanova, imaju sve, neću da uđu, a mi smo po ulici. Ni deca zapošljaju, ni lekove, ništa. Čim da se rečimo mi? Pa to nema nigde. Samo na Kosovu. Pa šta znam šta mijenjaju? Niko ih ne vere i njima, pazi. Jedno priče, drugo rade. Da tako? Da menje bolje. Zašto? Zašto što ne valja, uopšte. Oni samo glede kako da krade. I tako ide. Trebalo bi da otvori nešto, da ulažu malo više za perspektivu naših mladih. Evo, ne bi naši kafići bili puni, nego bi omladina imala posao.
da ulažu u sportske aktivnosti, da su deca angažovana kao i svugd u Srbiji, da se malo i slobodnije živi i da, eto to. Treba da menja. Vlada Srbije treba odmah da menja politiku prema Kosovu. Više imaju prava Srbi na Kosovu nego Srbi u Srbiju. To ti garantujem. Dobro, gospodine Trejković, evo videli smo i čuli. Većina Albanaca, zapravo skoro svi, kažu da vlada Srbije treba da menja politiku prema Kosovu. Sa druge strane, čini mi se da većina Srba kaže da ne treba, da samo treba da nastavi ovako. Šta kažete na ovo? Različiti su pogledi. Albanci smatraju da treba da menja politiku jer im u nekim delovima ne odgovara. Srbi smatraju da nebe politiku, ne treba menja politiku. Ali malo pre rekao ste sve crno. Da, ja kažem da su građani neinformisani. Ja ne znam šta mediji rade. Vi ste, gospodine Ničiću, predsjednik udruženja novinara Kosova. Ali ja ne vidim mogućnost da ljudi mogu da otvoreno govore i kažu šta misle. I to je, u stvari... Evo, rekoše ljudi. Rekoše ljudi na osnovu medijske magle u kojoj se nalaze. Inače, možda niste ni prave anketirali. Možda da ste neku sirotinju tamo pitali, možda ne bi to tako bilo. Dakle, ali sve u svemu smatram da treba da se menja politika i pre svega u delu. Dakle, ona treba da se menja u delu da se stvori, ono što sam govorio, autentična srpska, kosovska politika, čiji će glavni nosioci i u kreaciji zajedno sa politikom Srbije, a i u izvršavanju biti kosovski Srbi. I to oni koji nešto znaju i umeju, a takvih ima. Ja sam govorio o universitetu, govorio sam još o mnogim ljudima koji su danas van političke procese. Ali te ljude oko srpske liste, odnosno u srpskoj listi je okupila vlada Srbije tad kao jednu celinu, je li tako? I kad je pravljena ta srpska lista, bilo je rečeno da će je predvoditi najbolji, najstručniji koje Srbi na Kosovu imaju. Pa dobro, ajde ja da čutim, ovo su najbolji, najstručniji, i ako su ovo najbolji, najstručniji, ajmo da idemo malo u sitnicu da se svi udavimo. Jer, ozbiljno da vam kažem, jer radi se da su na vlasti dovedeni posljednji ljudi koji bi mogli da budu tu. Ajmo konkretno. Uz poštovanje pojedincima. Ajmo konkretno. Današnji sastav, kako ocenjujete predstavnika Srba? Kako na centralnom, kako na lokalnom nivou? Nikako. Ja čito vreme govorim. To je proizvod sa strane. To nema veze sa narodom. To nema veze sa narodom. Kad bi se narodu dala mogućnost da izabere, da ga ne pritiska i da će izgubiti platu ukoliko ne glasa za one za koje je dobio nalog, ja sam siguran da bi sastav tih ljudi bio mnogo jači. Možete da zamislite ove ljude tamo koji, ajde, oni su kao pokvaren televizor. Sliku imaju, ali ton nemaju. Evo, to je pozicija ovih naših predstavnika. To znači da sede tamo, slikaju se, ali niko ne govori. Je li neko izašao za govoricu? Kad je neko progovorio o važnim stvarima za govornicu? Izašao je Slavko da kaže da će da glasaju pro. Izašao Slavko, ajde. Dajte im i recite mi koji su to poslanici koji su izašli za govoricu. Kako da se, ja razumem njih zašto oni ne govore. Dobro, ali ima tamo su komisije, nije tu sad samo govornice, gospodine Trejkoviću, vi ste bili u parlamentu. Ja sam bio u parlamentu, jesu komisije, ali je vrlo važno da predstavnik naroda izađe za govornicu i kaže svoj stav, suprotstavi svoje mišljenje drugoj strani. Ali ne može, na albanskoj strani je njihova politička, intelektualna, kulturna elita, biznis elita. Ako na našoj strani su ljudi, ja ne kažem da su oni možda loši ljudi, ali su oni nesposobni da vode politiku i da te procese, da se s tim procesima nose. To je ono što je naš problem. Narod ih birao, gospodine Trejkoviću. Ma nemojte, gospodine Ničiću, da vi narod birao. Nemojte, vi se pravite sada ovdje kao da... Dobro, ja razumijem se novina. Pa pravite se da ne znate, odlično znate. Pa izbori su bili... Pa ja pratim vaše izveštaje gdje vi govorite slično kako ja govorim. Kako je govorim ja? Pa kritikujete da ne govore u parlamentu. Ja sam novinar i ja baratam činjenicama i argumentima. Vi ste političari, vi možete da dajete mišljenje. Ja sam u vašim... Ja mišljenje svoje ne dajem nikad. Ja u izveštajima vašim sam čuo
informisan sam. Šta ste mogli ste čujete samo činjenice i argumente? Da, da, pa ja ne kažem da nisu činjenice. Vi ste, i zato ih ja ponavljam, zato naslanjam svoje mišljenje da, na vaše, kad... na vaše izveštaje, jer ali onda vi otvoreno kažete, da, pa kažete, koliko ste puta rekli da niko nije progovorio u parlamentu, ja o tome govorim sada. Niko od poslanika, pa skoro niko nije, ajde. Nema to veze da li je progovorio ili nije progovorio? Ima veze, ima veze, zato stoji govornica tamo, jer ne bi postojala govornica, nego bi svi u komisijama radili. I dobre. Tako bi se završio čitava priča. Međutim, ovdje oni... Ne, ne, ali šta konkretno zamerate ljudima? To vas pitam, konkretno. Konkretno, prvo, što su bili hrabri, da iako ne znaju, prihvate se funkcija. Prvo je to pitanje. Dakle, ovdje šta se kandiduješ i onda treba da razmišljaš da si ti sposoban. Da li su oni prošli na svom imenu i svojim aktivnostima ili je, zahvaljujući Vučiću, kao uslovno rečeno nosioci u listi, iako nije bio na listi, dobili su glasove. I to je bilo i ranije. Ispod Miloševića mogli se da stavite koga hoćete da prođe. Ispod Šešelja... Jasno, ali vi sad evo nemate konkretne šta im zamerate. Šta zamerate Srbima? Šta na lokalu, šta u centralnim institucijama? Kako nemam, ja čitavo vreme o tome govorim. Ja sam govorio o liberalizaciji ovog ovde. O čemu govorim? Ja sam govorio o nezaposlenim ljudima. Ja sam govorio o zapošljavanju njihovih bližih i daljih rođaka. Jesam govorio da ovi ne govore tamo, jesmo govorili o tome da oni glasaju zato što im nisu dali te stanice. Kakve, šta sam da kažete da rođaci političara ne treba da idu na posao? Izvidite, ali ne može u nekoj porodici da bude zaposleni po 5-6, a u mnogim porodicama niko. Pa to su postoji svuda u svetu. Pa dobro, svuda u Balkanu postoji. Ali zato postoje, zato u svetu postoje ljudi koji kritikuju. I zato mi ih kritikujemo. Znate, možda da poboljšamo, možda da pogledaju malo sa strane da vide da postoji sirotinja oko njih. Dobro, šta bi vi kao iskusni političar preporučili njima, Srpskoj listi? Da reteriraju, ateriraju, kako se to kaže, da se povuku. Da slete. Da slete, da kažu mi nismo sposobni da ovu priču nosimo i da se jednostavno, kad dođe do novih izbora, da jednostavno manu se... Ste čuli vi negdje u svetu da je neki političar rekao ja nisam sposoban, ovo idem kući? Pa slušajte, da je ovdje stanje kako u normalno stanje, ja bi prihvatio tu priču. Ali ovdje Titanik samo što nije udario u stenu. A mi pevamo, smejemo se, veselimo se, ne vidimo sopstvenu nesreću. I onaj ko upravlja tim Titanikom nije sposoban da izbegne, on će završiti. Stvarno će mu završiti kao Titanik na moru. Dobro, a da sutra i bude ta zajednica srpskih opština i da kojim slučajem vas stave za predsjednika, šta bi vam bio prvi korak? Prvo, ja ne bih prihvatio da bi bio predsjednik. Vi samo da kritikujete. Ne, dozvolite da kažem. Sem, ukoliko najkompetentniji ljudi ne ocene da ne postoji drugi ili da sam ja najsposobniji među njima da mogu da preuzmem to. Tada bi preuzeo. Prvo što bi uradio, čitavo vreme pričao strategiju, sve bi učinio, kao što sam čitavu svoju političku karijeru potrošio da bi se stvorila autentična srpska kosovska politika. Da bi uspostavili normalne odnose u traženju rešenja. Da ne budemo potčinjeni, gurnuti. Da nam neko iz ne znamo odakle koji je prvi put došao na Kosovo soli pamet šta je Kosovo. Dakle, ja se slažem da svi moramo da učestvujemo, i mi koji smo na Kosovu i van Kosova, u traženju rešenja. Ali ne možemo da mi budemo van igre ili da u ime da nas predstavljaju oni koji nisu sposobni da nas predstavljaju, a da ovdje sole pamet neki ljudi koji su 2-3 puta došli na Kosovo. Gospodine Trekoviću, hvala puno što ste bili gost emisije Slobodno Srpske. Hvala vam. Gledali ste i slušali Slobodno Srpske, budite sa nama i sljedeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji. Slobodno Srpske ili kako god želite pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpske. Prijatno.